I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o digitalnoj licenci za aktiviranje Windows 10 na vaš Microsoft operativni sistem. Možete je preuzeti na sajtu blindhelp.net. Mnogo informacija nemam o njoj, osim da je aktivacija 100% bezbedna. Možete je preuzeti i u fascikli imate odštampanu lozinku za aktivaciju. Nećete morati da nadograđujete na svakih 180 dana licencu koju je Microsoft izradio, niti ćete morati da odgovarate na neke njihove zahteve po tom pitanju. Tako da sve u svemu koristan program ukoliko želite da vaš operativni sistem aktivirate. Možete ga koristiti i na drugim vašim budućim Windows računarima. Tako da sve u svemu možete uraditi s njim šta god želite. To bi bilo to iz ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte video i subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tada veliki pozdrav i naravno, ćao!